Zdravo svima, dobrodošli u još jedan moj novi video, opet neki novi nedeljni ručkovi. Sada ću vam pokazati kada nemam vremena kako pravim ručak. Ovo je u pitanju prvo pileći file, znači otprilike 500 grama, isekla sam ga na kockice, onako sitnije, mada ni preterano sitno, ali opet da kažem te neke zalogajčiće. Stavila sam argetu, malo slatke aleve paprike, malo origana, malo belog luka u granulama. Zatim dodala sam ovde brašno i kukuruzno brašno. Imam pitanja, odnosno imala sam ranije kako pohujem ovako brzinski piletinu, ako mogu da ponovim, pa evo. Dodala sam u sve ovo jogurt, dodajem malo parmezana. Znači, ovo vam je najbrži način pohovanja piletine, ali zaista da ne morate da idete onako posebno, jel, brašno, jaja, brašno. Ovde sam sada dodala jaja. U principu, ne znam sad da li sam dodala jedno ili dva, po želji, dodala još brašna, čisto da to bude malo gušće, znači ne smije biti tečno. I da, dodajem u principu uvek i kukuruzno, može prezla recimo ko ne želi kukuruzno, ako imate ono krupno kukuruzno to je još lepše, ja lično bar volim takvu kombinaciju. I na zagrejeno ulje, onda sam jednostavno vadila vi zalogajčiće. Ovo važi za pohovanje piletine i ako pohujete na primjer šnicle, ne morate ovako sitne parčiće, ali kažem, ovo je definitivno najbrži, najjednostavniji način pohovanja. Inače, ovaj ručak mi lično volimo, kažem, brzinski je zaista i recimo kada Fića negde žuri, kao što na primjer od škole do škole, pošto mu je škola vrlo zanimljiva, znači vrati se iz škole pa onda ima neki pola sata pauzu pa se ponovo vraća, tako ima nekakav glupav raspored, to sada nije ni važno. Sve u svemu, da bi što pre pojao, odnosno nešto brzinski, gledam da to bude i neka takva varijanta, zaista ukusna, a hranljiva. Kupila sam ove integralne tortilje, to sam vam rekla već da sam našla, odnosno nalazim u ovde lokalnoj pekari. Onda sam je samo malo podgrela i ovako zarezala samo jednu stranu, kao što sam sada prikazala. Zatim namažem deo, odnosno polovinu ovako pavlakom, kiselom pavlakom naravno. Na jedan delić, znači jednu četvrtinu, dodam kačkavalja, zatim dodajem bebi spanać, zatim dodajem na treći deo piletinu i na četvrti salatu, znači četiri četvrtine, poređajte ih kako želite. I Fići sam preko stavila malo majoneza, on u principu voli majonez, vi ne možete da shvatite koliko je ovo ukusno, a zaista kažem, eto, ima svega i spanaća i salate, tako da nije ni nezdravo. Evo sada sljedeći ručak, beli luk, isitnila sam ga prvo u seckalici. Ovo je neka drugačija varijanta, inače sad ću da vam pokažem slatko-slanu varijantu svinjskog vrata. Pre nego što bojkotujete moj video i pišete u komentarima, to nikako ne ide, pogledajte do kraja. Zaista predlažem da probate. Ovo su bile svoje kajsije što sam naseckala, ovo su urme koje sam prvo morala da očistim od košpica, znači oko 4-5 suvih kasija, 4-5 urmi, tamo sam stavila taj iseckani beli luk kao što ste videli. U to dodajem maslinovo ulje, malo peršuna, sušenog naravno, zatim onog što imam u bočici limunovog soka što sam vam rekla već, meda, orgete i slatke aleve paprike, sve to prvo izmešam ovako u čini, a potom dodajem jedan po jedan vratić i premazujem da svaki lepo se ovako izmaže, premaže, odnosno cilj je da upije sve ove sokove. Nemojte preterivati sa ovim sosom, sasvim je dovoljno ovo što sam pokazala za 6 šniclija, mislim da sam ih imala. I sada to sam stavila ovako samo u foliju i da malo odstoji neka 2-3 sata, može to i preko noći još bolje, znači da malo ovo sve upije ukuse. I onda na tiganj, klasika moj, stavljam na zagrejani tiganj naravno prvo ovo meso,
i ostavim da se krčka. Dodala sam još maslinovog ulja, znači standardno, samo pošto nisam lupala ga pre toga, znači nisam ga stanjivala, potrebno je da se krčka na onako slabijoj varijanti jedno, pa ja sam ostavila i sat vremena. Naravno, svu ovu smesu nikako ne bacajte, stavite preko šnicli, vrata, kremenadli, možete šta god želite da pravite, bilo koje meso na ovaj način. Dodala sam vode, poklopila i povremeno obilazila, okrenula, možda sam okrenula dva puta da vas ne lažem, u svakom slučaju gledala sam da voda ne ispari, znači da uvek bude u vodi, da se krčka, da bi bilo baš onako lepo mekano, što sam na kraju i postigla. Znači, poenta je da bude tečnost, nikako da ne bude bez tečnosti. I zaista ne morate da brinete, pred kraj stavila sam pirinač da se skuva, meso sam otklopila. I tamo je kuskus, gde sam naravno proveru vodu sipala i čekala da kuskus to upije, i onda je on gotov, pomiješala sa pirinčem i tu ništa nisam dodavala, nikakvu so, nikakve začine, zato što za to služi sojin sos. Meso sam još malo sada stavila preko njega peršuna, evo ga sojin sos, i ovo sam ovako poslužila, znači neverovatan ukus. Moj savjet je da isprobate obavezno. E, sada evo jedan još zanimljiv recept. Mesa sam imala, znači više, napravila sam ga prethodnog dana, kao što ste videli, tako da stavila sam sada krompir da se skuva, pet tačnije krompira, dodala orgete, dodala bibera i ovako ispasirala kao za pire. Znači, potrebno je do kraja da se skuva, procedi voda naravno, i da li ćete viljuškom, čime god da ga ispasirate. Zatim sam gaudu imala ovakvu komadu koju sam iseckala na kockice. I šta je potrebno da krompir se ohladi, da ne bi prošli kao ja? Znači, uzimate parče krompira, napravite pljeskavicu od njega, u sredinu stavite parče sira i pravite loptice. Zaista kažem, ja sam prvo počela sa vrućim krompirom, mada to uopšte ne ide, znači ranije dosta napravite krompir. Zatim potrebna je jedna vatrostalna činija i od ove smese bilo je, odnosno meni je stalo 10 komada ovih knedli, kako već da ih nazovem. Ostala je bila, da kažem, još jedna. Potom jedno 50 grama putera, 3 kašike brašna, nekih 10 sekundi do 15 promešati ovako da se zgusne, 500 ml mlijeka dodati u ovo i onda ostaviti da se krčka nekih 10 minuta. Pred kraj sam postepeno dodavala origano. Prvo sam dodala onako baš malo, ali kažem, pošto je krompir i origano mnogo lijep ukus, gledala sam da bolje ga više puta dodam nego odjednom previše. Prelila sam jednostavno ove knedle ovom gotovom smesom i odozgo narendanom gaudu sam još posula, stavila u rernu, zagrenu rernu na 200 stepeni nekih pola sata dok ovako ne požuti, jedno ga tamo meso od juče, znači moja preporuka. Nadam se da ste uživali u ovom videu, da su vam se recepti dopali, pišite mi u komentarima, a mi se uskoro vidimo u nekom novom videu. Ljubim vas sve puno!